Pozdrav svima ljudi, ovdje je Stefan na kanalu Stefan Pro Show. I evo ljudi, danas ćemo igrati Terminator Salvation. Mnogo je dobra igrica. I nadam se da ćete uživati u ovom klipu. Kao i u prošlom, nadam se da ste uživali. I evo, igramo prvu misiju. Nisam znao što danas da snimim. Dugo nisam snimao klipove, zaista. I stvarno nisam znao što da snimim. I onda sam dobio ideju da ovo snimim. Ne znam kako, u stvari, samo onako vrtim miš po ekranu šta snimim. I jedan put mi padne ideja da snimim ovu predobru igricu. Čeo sam je odjedan put prešao kad sam je dobio za 3 sata, znači negdje oko 6 sam došao i igrao sam je do 9, pola 10, tako. Prešao sam cijelu za samo 3 sata, kratka je dosta i dobra je. Znači, tad sam je prvi put igrao, nikad nisam gledao, nisam znao što treba se raditi, sam sam igrao, otkrivao sam sve. Ja se, znači ćete uživati u ovome. Vidite što malo čuti, moram se koncentrišem da pucam. To malo teže. Moram dosta se koncentrišem. Okay. Napunjeno. Evo. Znači znam što treba radim, prešao sam je 100 puta, možda i više. Znači igrica je odlična. A i to. Ajmo. Tako. Malo je teže da ih pogledate poštovati, ali zato imate ovo. A nema veze, mi se setio da koristim. I evo sad će kraj prve misije. Da. Očekujte i ovu. Na ovom kanalu. To je to. I to je to, nadam se da ste uživali u ovom klipu, lajkujte, šerite, subscribeujte se na kanal. A mi se vidimo u sljedećem klipu,